na svoja radna mesta, međutim dočekao nas je kordon policije i vrat. Dakle, on se onemogućio da dođemo na svoje radna mesta i da obavljamo svoje dnevne radne stvari. Hiljadu puta je ponovljeno, ja bih još jednom da ponovim da mi nismo na paralelne institucije, mi smo na institucije koje pruža usluge svim građanima bez obzira na rasu, mesu ili nacionalnu radnost. Generalna zajednica gotovo stalno govori o vladavini prava, o zaštiti manjinskih prava i želeo bih samo ovom prilikom da se pozovem i da ćete ima zelo dana kršiti ljudskih prava. Da u skladu sa svojim misijom da kontrole predosti nešto u svojim kretnjama. Ovo je skide naše zastave, naše institucije, Ja sam napomenuo da smo mirno demokratski. Ja sam zosao na prethodnom filmu koji je zapravo.